Pozdrav ljudi, evo ga novi vlog. Dan koji ste svi čekali. Svi koji ste učestvovali u giveaway nagradnoj igri za dobitak piromanke, kreditne kartice za kupovinu u Mirnovec pirotehnici. Tačnije, u bilo kojoj prodavnici sa pirotehnikom koju drži Mirnovec. U vrednosti do 10.000 dinara. Šta to znači? To znači da samo uđete, date karticu i kupite sve šta vas znači samo skupljate rukom ako trpate u kesu, šta god vas interese, do 10.000 dinara, znači do 10, ne preko, preko toga, izvinite, platite sami. Prvo ću da čitam spisak ljudi koji su se plasirali i koji učestvuju u izvlačenju, koji se nalaze u ovoj kutiji ovde. Vidite, kao i prošli put, kao i svakoj kutiji. Samo što ovog puta ne mešam sam kutiju, imam pomoć specijalne ruke koja će da bude tu zajedno sa mnom i da meša kutiju da bi sve bilo regularno. Dakle, kandidati i kandidatkinje koji su se plasirali za učestvovanje u nagradnoj igri su, čitam redom, Merced Ikanović, Stefan Marinković, Milutin Stojanović, Milica JT, YouTube, Branković Ognjen, Jagodinac Neltarion, Marko Smederevo, Pul Tur, Kija, Apćiha, Aca Aca, Freško, Vladimir Kum i Bas Boosting. Znači, svi ste vi u ovde kutiji. Ima ovde još par komentara koji se nisu, kako se kaže, plasirali. Jer su htjeli da ispadnu mnogo smešni, ali nisu smešni. Dakle, to su ljudi, to ste vi koji ste plasirali. Pa ćemo dalje. Sledi izvlačenje ko osvaja ovu karticu. Kada budem izvukao dobitnika, znači znate proceduru, javite mi se na Facebook stranici Vesni Gamer Vlog, ono, oko podataka, da bi znao kome da šaljem karticu, koja je adresa i tako bla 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 bla. Znači znate sami, nakon proglašenja dobitnika, javite mi se na Facebook stranici Besni Gamer Vlog. Pa da krenemo. Pomoć na ruku, znači svi ste ovde, znači tu ste svi. Pre nego što počnem da, kako se kaže, mešam sa pomoćnom rukom, želim vam svima sreću i ajde da vidimo ko je osvojio. Pomoć na ruku, 3, 4, idemo, reče, kao, idemo, to, kao, shake, to, kao drvo seče, to. Ovako, prvo seče u Kanadi, idi ti napred, ja ću nazad, to je to. Promešali smo lepo, da ne bi bilo neki zabuna, evo pomoćna ruka, daj pomoćnu ruku ovdje još jedan put, to je to. To je pomoćna ruka, inače koje samo su dve ruke postoje. Znači tu ste, mešali smo vas i da vidimo koga ćemo da izvučamo. Evo, gledam na tamo, uopšte neću da gledam. Motam, evo, još malo rukom i... Izvukao sam nekog, pomoć na ruko, uzmi kutiju. Izvukao sam nekog, sad ćemo da vidimo ko je to. Samo da vidim gde si ti, to je Milica JT. Tačnije Milica YouTube, ne znam to JT YouTube. Čestitati, znači ti si osvojila karticu. Piroman, javi mi se na Facebook stranici Besni Gamer Vlog da bi mi ostavila podatke. Znači, opet ću da ti objasnim, kada budeš dobila ovu karticu, čekaj samo da sakrijem kod da se ne vidi, kada budeš, znači tu ti je kod, kada budeš dobila tu karticu, znači samo uđeš u bilo koju prodavnicu koja, znači gde piše Mirnovec, znači nemoj da uđeš tamo negde gde se krompir prodaje, ti šta se napolje. Znači, uđeš u bilo koju radnju koja prodaje, kako se zove, pomoćna ruka se smeje, u bilo koju radnju koja prodaje, znači, Mirnovec pirotehniku i samo ćeš da daš tu karticu, znači, to su ti kartice po Srbiji koje se kupuju, ali ja sam dobio besplatno, tako da ono, znači, samo daš karticu čoveku koji prodaje i on ti kaže, na njoj, on će da očita tu karticu, znači, evo vidiš, ima ovde bar kod, tu ti je ovaj kod, on samo provuče karticu, kroz ono i on ti kaže, imaš na kartici račun od 10.000 dinara. Neko ima od 5, neko ima od 2, neko ima od 100. Znači ova kartica ima 10.000 dinara na njoj. Znači on samo da provuče i nakon toga ti biraš šta god hoćeš u vrednosti do 10.000. Znači trpaj samo u kesu, stavljaj u kola i neka puca tatko, deda, kogod hoće. Vama ostalima koji ste učestvovali u nagradnoj igri, hvala. Papagaj. Vi koji ste učestvovali u nagradnoj igri, hvala vam.
pred novu godinu, znači 31. decembra, čeka vas još veći giveaway, ali to neće da bude kao sad da se čeka 7 dana, nego će taj vlog da izađe ujutru, odmah uveče se proglašava pobednik, pre nego što idem da se napijem za doček nove godine, jer ću da budem mortuzovan, radit ću možda neki vlog i tada, ali ako budem bio sposoban, kako se zove, tako da čeka vas još jedan giveaway pred 2018. godinu, još jednom vam hvala što ste učestvovali, ako vam se svidio klip, lajkujte, šerujte i subscribeujte i vidimo se već sutra sa nekim novim vlogom, sa nekim novim problemom i to je to. Još jedno, Milica JT, javi mi se u, kako se kaže, na Facebook stranici Besnik Vlog, čestitati na dobitku i hvala vam svima još jednom. Vidimo se.